Idemo. Insert za ustevo vi treba, naravno i Goca, pošto ona je apsolutno... Pa znaš, ti sve znaš. Dobro. Ajmo da imamo. Molim vas, reži A. Nije lepo to što lažeš. Ti se tuđoj nesreći! Jel to? To je 100%. Čekaj, da vidimo, ajde! Nije lepo smijati se tuđoj nesreći. Bravo, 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 bravo! Evo dalje, imamo nekoliko. Ajde, ajde. Brzo da se reaguje. Jesi li ti ikad pucao iz pištolja? Jesam. Gde si pucao? S papama. A u šta si pucao? U vazduh. Pa jel si ga pogodio? Jel to? To. Pa jel si, da vidim. Pa jesi pogodio vazduh? Sada legendarni film, da. Jesi pogodio vazduh? Dobro, bravo. Da bi su te bili kozeci. Da. Ovo bi ja znao, ovo bi znao. Ovo prvo ne bi, ovo bi znao. Ajmo sledeći. Jebote, šta? Pa ne mogu da verujem, jesi normalna, bre, sad će baš tova trenerka, bre, šta ti je? Izvini, izvini. Vidiš da je dekoncentrisala zbog kengura. Šta kengura, bre, će kengur da mi kupi trenerku, boli me džok. Pa beži, bre, šta hoćeš, bre? Aha. U, sad ima ono nešto. Ovde se dere. Da, ali... Jevi ti kengura i znaš da ima neku, neku frenetičnu... kako beše? A, glumci! Ja, ne mogu da se setim. Znaš ti da? Ne mogu da se setim. Jo, loše mi je. Okej. Ajde imaš šta je stvarno. Nemamo pojma. Šta ti hoćeš, bre? Želju da ubodeš, šta hoćeš? Želju da ubodeš. Da, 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 želju da ubodeš. Dobro, bravo. Iskreno ne bih se setio. Da, pesio. Ne bih se imao još dva inserta. Ali Rašu, izvini. Ali dobri ste sa dva pogotka od tri. Dobro. A da, brzine idu u H, prva gore, levo, druga ka sebi. Znam, znam. Ti će da me naučiš kako idu brzine. Molim? Ništa, ništa. Samo to? Da. Ništa, ništa. Ništa, ništa. Ništa, ništa. Da li je ništa, ništa? Ništa, kažem, hvala, čekam ovo. I još sam i opsovo, okej, okay, to je sve super. Da, da. Ništa, hvala, čekamo. Još jedna, dva, dva, za sad niste. Da li ćete opravdati tu? Jel pijemo bljakuta kako? Ne, ništa. Ne, bre, zaboravim bljakuta. Sve će dao tuta, bugali. Tuta, utorak. U petak, bre, petak. A utorak, bre. A koji ti je najnesrećniji dan bio u životu uvek? Subota. Subota. Ništa nema gore nego kad čovjek ostari. Šta je, bre? Šta radiš noćas ovde? Celog života tek tuta bugarin klao u petak, a sad... Noćas meni za inat u petak. Da, u utorak sad meni za inat u petak. E sad si me zbunila sa... Celog života te tuta klao u utorak, noćas meni za inat u petak. Jel? Ne, tako nekako. U utorak i petak. Celog života ga tuta bugarin klao u petak, noćas za inat meni utorak. E, ali dobro, ajde. Izborili ste se, izborili ste se.